Meni je veoma drago što je Pirot u poslednje vreme dosta interesantan za sve diplomate. Ovo je prva poseta argentinskog ambasadora, bar ja ne pamtim u zadnjih 10-15 godina da je argentinski ambasador bio u Pirotu. Imamo puno toga da naučimo od Argentine, naročito oblasti poljoprivrede, oni su velika poljoprivredna zemlja, a mi smo razgovarali o mogućnostima saradnje u oblasti kulture, pa možda i u oblasti poljoprivrede, kako da nešto naše ljude edukujemo da njihova proizvodnja bude uspešnija. Za sada ćemo uspostaviti neke kulturne odnose, mislim da ćemo vrlo brzo prezentovati neke filmove argentinske u Pirotu, izložbu koju nam je ambasador predložio. Oni imaju i program da stimulišu i finansiraju prevod argentinskih knjiga na naš jezik, zbog toga će posjetiti jedno naše izdavačko preduzeće, ali naravno želimo da vidimo i kakve su njihove iskustva, jer Argentina ima brojne industrijske zone, brojne slobodne zone i ono što smo čuli je vrlo interesantno možda i za naše zakonodavce i za ono što ćemo mi predložiti našim zakonodavcima, kako da se dalje razvijaju naše industrijske zone i kako da budu atraktivnije za investitore.